U Srbiji na badnji dan oblačno, mestimično s kišom i osetno hladnije. Samo će pre podne na jugoistoku biti umereno oblačno i suvo. U brdsko-planinskim predelima kiša će tokom pre podneva preći u sneg. U Vojvodini se posle podne očekuje postepeni prestanak padavina. Ujutro temperatura od 1 do 7, tokom dana od 3 stepena na severozapadu do 11 stepeni na jugoistoku.